A dobro, vidjet ćemo nešto će... Ja sam... Jel ti se sviđa nekad devojka iz škole? Pa sad, brate, ja ima fizičko nime non-stop kritikuju kad promašim servis u odbojici. Malo je to komplikovano. Pa što ti prozivaju? Malo je komplikovano. Ne osjećam se baš smireniji kad sam s odeljenjem. Najiskreno da ti, brat, kažem. Nije to kao u osnovnoj. Mada i u osnovnoj sam imao problema. Nije to kako, sad... Kako, Miki, čekaj, ja kad sam bio... Ja sam iskreno ljudi upoznao... Maki, hvala na tek tu napreko su početa. Dalje. Ja sam upoznao svakog druga i drugaricu Mikijevu u odeljenju. Brate, tvoji drugari u školi su svi super, brate. Nikad... Pa da, ali oni to posle iskoriste kad neko, na primjer, profesor okrene leđon i on tako udari, pa ovako me udare, pa me povrede. I samo me... Nije to, brate, nisu iskreni, razumeš? Nije to kao zebavaju se na neki način što meni ne prija. Mislim, nije sad to za priču i to. I tako dalje. Nije baš to tako. Ne znam, meni su tvoji drugari rekli da su... Jeste, po tebi se vidi, ali onda se mogu za kad tad da se promeni to. Naprimjer, kažu za Simija, kaže Simi napustio, Mihajlo bio 2-3 dana zebavo, Mihajlo uzeo par i otišao i tako priča. Što uzeo par, uzeo si ti par, uzeo sam ja. Ti si stream... Pa da, ali oni tako kažu na odmor, nešto su tako govorili, mada i nebitno. Kaže, zebavate Simi, mnogo si naivan, ovo, ono. Uzo Miki pare za stream, uzo ja za stream, nigde ga nisam zjebao. Ne, nije, brate, najiskrenije ti kažem, to su deca. Ne kapiraju oni da zavide mi zato što sam pozitivan i to. Mislim, Miki, ja... Neki tako govore. Čekaj, neki kažu za tebe, izvini, neki kažu za tebe da si ti pametan, pošten, da daješ Mikiju konkretne savete. I drago mi je, pre svega, što me tako oceniš i poštuješ. Ali dobro, ima i svakakvih ljudi, neki su tako govorili. Sad neću da kažem, nije to baš kao iz odeljenja, nego neka deca koja, znaš, ona kažu, ti ideš sa Simija, pričate, pravite kontent, pa reko, to je normalno da se napravi neki kontent. Mi pravimo pare. Evo, kad sam bio kod Mikija, ja sam dobio za veće 200 evra donacije, Miki je dobio 300 evra. Kad smo bili, jel sam ti ja rekao, brate, ajde da snimimo vlog za tvoj kanal, jel sam to rekao, dva puta. Jesi. Snimili smo, što nisi izbacio onaj klip kada smo igrali futbol? Ama nije mi Goldenito poslao, treba onaj challenge od 6 minuta da mi pošalje. Goldenito! To si kod mene i povedi best friends! Pošalji mu content, jebote! Nema, ali on mi je rekao da treba, znaš šta da uradim, treba da... Nađem kako se ono zove, neko ko bolji pravi thumbnailove. Stvarno onaj sam slomio sa thumbnailom što sam stavio. Slomio, kaže slomio. A slomio sam najiskrenije da kažem s onim tada. Znači, Matija Šarić, hvala ti puno na 4,90 evra preko super chata. Hvala ti, živ mi zdrav bio. Ja kad sam bio kod Mikija, brate, ja sam njega smaro. Miki, snimaj klipove, ajde da snimamo za tvoj kanal, da sam to smaro. Ja sam snimio i za moj kanal, za čemu to? Čemu to? I veliki pozdrav za čemu to? Miki i ja kad smo streamali na njegovom kanalu zajedno, on je dobio 300 evra, ja sam dobio 200, to je obostrana korist. To neki ljudi ne mogu da skapiraju. Da, i naravno onaj kako se zove Luda kuća, veliki pozdrav za njega. Upoznao sam to, Luda kuća, upoznao sam tvog Ćaleta, jeli smo, pili smo rakije. Tebi Ćale nije dao rakije, ne znam zašto, ovaj. Mislim, dobro. Dobro. Znači, brate... Pozdrav. Dobro, to je takva stvar. Mene u školu, znaš šta, najiskrenije neki, neću da ih spominjem ko je taj dečko i šta da se ne uvredi, ali non stop me neko zeza na neki način. Kao, Mihajlo, ti si slab, ti ništa ne znaš, ti si ovakav, ti si onakav. Kažu kad me pipnu, kaže koliki su ti mišići, kad me pipnu za mišići, kaže ti si mnogo slab. Ovo ne reku, pa čoveče, imaš i ti neki problem sa mnom i tako dalje. Udriš go ovde ili ovde? Ma mislim, neću ja, nisam ja takav tip osobe da udaram nekoga i to, mislim. Ja jeste treba da se branim, ali kad nekoga udari, mene je jad i mene srce kuca i slama mi se kad nekog povredim i to. Ali takav sam emotivan sam, ali eto, to ti mogu javno i kažem. Miki, ali čekaj, jesi ti nekad išao u teretanu? Nikad u životu, gledao sam kako ljudi rade u teretanu, imam u teretanu u Pirotu pored Hali K, trebao sam da ti pokažem. Pa što ne kreneš u teretanu? A sad, otac mi ne daja i plus imam puno obaveza i ne stižem zato što, evo sad sam skoro pet sata streamujem, evo sad je jedan ujutru, imam još da radim i tako. Šta ne stižeš, brate, ti završiš školu, odeš u teretanu, ne moraš, ti mnogo, ne... A čekaj, za teretanu li treba, može li punoletno lice ili maloletno? Ja mislim da može i maloletno, može.
Pa ne znam, ako ne može, onda ne može. Može, sigurno. Mislim, meni je mnogo drago. Mislim, ja sam se dosta promenio, jer gledaj, meni je mnogo drago što sam se promenio u nekom dobrom smislu. Da više se nabaziram ako mi neki komentar napiše, jer imam, pre svega, nabavio sam dobre moderatore. Mita Dimov donira $1, kaže, javi mi se za thumbnailove mitrovic@gmail.com. Ne znam, brate, vidjet ćemo. Pa šta vidjet ćemo, tebe treba ti to... Javit ću ti se, sad ću da zapišem na papir, evo. Pa šta na papir, brate, kopiraš? Ma ne može zbog OBS-a, ne može da se kopira, nema on opciju da kopira. Jedino moram da otkucam to posebno. Odradit ću to posle streama i kontaktirat ću te za thumbnailove. Evo, za thumbnail da mi pošalje za Simijem nov reakciju, eto, to je to. Mate, šalje skon na 5 eura, ljubite, brate. E, idem ja, pre svega, hvala ti na podršci, ja moram FIFA da nastavim, imam karijeru da radim. Koju FIFA igraš? 21. Ljudi, je li izašla FIFA 22? 27. septembra za 2 dana. Nova FIFA izlazi za 2 dana? 27. septembra, tako je. Tu ponedljak, čoveče. Da. Ništa, Miki moj! Znači, rekao sam, dao sam ti sad, probaj krenuti u teretanu, jebi ga ono malo da se zjeba. Oću. Ti nastavi da streamuješ, ljubite, brat, hvala na svemu svima i BP Johnny-u i vama koji me pratite. Ljubi vas, brat, vraćamo se jači nego ikad. Najbolje želim i Godinitu i Simiju da pesma uđe u prvi u trending. Nadam se da će to tako biti, mada po Simijevoj reakciji malo je to teže, ali ja imam nadu da će tako da bude. Ljubite, brat, i hvala ti. Ajde, čujemo se, Miki, moj lepi. Vidimo se, čao. Ćao, brate, moj dobri.